Da? Ko je to? Ko je Dejan? A, 15 godina mature. Neću moći da dođem. Zašto? Pa zato što mi se jebe. Da gledam fotografije vaše djece. Da slušam kako ste kupili stan. Ikej nameštaj. Jebe mi se za vašu maturu, jeste. I mislim da smo bili najgluplje odelenje na svetu i da je ta cela gimnazija bila...